zgromadzić, jak one kupiasz. Tam u kuchni. Chcę też płyto. I gospodin Svetislav Basara podeliti neki utisak o ovoj izuzetnoj knjizi i ovim karikaturama. Na naslovnim stranicama politike u 4 poslednje godine pre nego što je iz politike na pretpostavljam gospodine Ćulibrk našu radost. Nego kad ga ti na kulturan način ubeđuješ da to nije lepo, da nije kulturno. Dolaze ljudi iz redakcije da me pitaju da stigla nova karikatura da vidimo pre nego što naravno neko drugi da je. Mogu bi da zaradim na tome kad bi rekao naplaćujemo mi to pre nego što uopšte izađe Ne bude se ono značaj karikature, značaj Petrušića i tako. Ja mislim da je odlika stvaraoca, ne govorim umetnika. Petrušić je jedan od retkih ljudi koji ja poznajem u ovom društvu koje je blazirano, cinično, onako... Nema tu na sreću patetike, pa i patetike ima u karikaturama koje su nasledile. Ja imam malo drugačije mišljenje oko... Ja mislim da Vučić uživa u svemu. I to moram malo da povedemo. Gde ne skida sa trona preko kritike Vučića. Znate, da nam je ono što on govori. I čini mi se da kao mediji, a Petrušić je izabrao da bude u mediji, opsednuti tim Vučićevim posesivnim odnosom prema javnosti, ne vidimo šta se u društvu događa. I mislim da je to... Zdrav razum je nešto što očigledno nedostaje, da živimo u društvu i vremenu sa očiglednim manjkom zdravog razuma. I svakako se pojavi se malo sa zrncetom zdravog razuma, odjednom odskače od ove sredine. Ja se zaista trudim različite karikature da ih radim sa te pozicije, sa te tačke, da smo to kibic Fenstera, da sa mnom u kibic Fensteru sedi neke normalne tačkice zdravog razuma i da to što karikiram, karikiram na taj način. To što je Žare pomenuo, apsolutno u pravu i to je jedan od ozbiljnih problema sa kojim se ja suočavam. Mi je jasno da je to, da je količina Vučića u karikaturama enormna i ponekad bih nešto drugo rado uradio i ponekad uradim na temu. Ja sam